Kao što ste i navikli, svakog četvrtka najavljamo novi broj lista Zrenjanin. Tako će biti i ovoga puta, samo što ćemo malo više vremena posvetiti priči o sajtu lista Zrenjanin. Te ovoga puta sa nama u studiju je Varga Žolti, web administrator sajta. Dobar dan. Dobar dan. Kažite nam još jednom ovako za sam početak, koliko sam ja upućen, da budu upućeni naši gledalci, sad skoro je nešto otprilike godinu dana postojanja vašeg sajta, pa možete nešto malo više o tome ovako sam? Da, zapravo sajt nam postoji više godina, ali prije godinu dana, tačno godinu dana smo mi seli sa glavnim odgovornim urednikom Daliborom Bubnjevićem i pričali o tome kako da ponudimo mladim generacijama s mesto gde mogu da se informišu o aktuelnim temama iz Zrenjanina kao i iz okoline. To je bio jako veliki izazov za mene, zato što štampano izdanje postoje već 64 godina na tržištu, imamo verne čitaoce i zaista smo puno rada i truda uložili da bismo stigli do ove tačke gde smo danas. Mi smo formirali poseban tim, web tim u listu Zrenjanin, unutar lista Zrenjanin, koji se bavi online izdanjem i postavlja vesti na sajt i ažurira naš sajt. Štampano izdanje postoji da bi se paralelno puštale vesti i iz štampanog izdanja i na webu, jer postoji neki primjeri gde ne može ta vest da sačeka petak pre podne da se pojavi lizanje na kioscima, tako da moramo ranije da objavimo tu vest. Nažalost, primer je sad bilo u nedelju kad je još jedan mladi život izgubljen u jezeru u Zrenjaninu. Mi smo to odmah u nedelju objavili. Bili smo prvi koji smo imali i snimke sa tog događaja, tako da, ali u celosti taj tekst i opširnije možete naravno pročitati u novinama, odnosno u štampanom izdanju lista Zrenjanin. Pre godinu dana smo i uradili novi dizajn sajta, pa smo uveli neke nove rubrike, odnosno neke nove funkcije sajta, što do sad još nismo imali, još nismo mogli da ponudimo čitaocima. To su, na primer, imamo uvek konkurs gde ljudi mogu glasati na našem sajtu. Postoji anketa gde ažuriramo, uvek postavljamo neka nova pitanja i interesuje nas mišljenje građana Zrenjanina, kao i okoline, naravno. Za godinu dana smo zaista premašili očekivanja i glavnog i odgovornog urednika, kao i sebe, jer sam zamislio neku brojku, ali hvala Bogu da je to za 70% imali smo više nego što smo planirali. Isto tako, mesečno se povećava broj posetilaca na sajt za od 10 do 15%, i što nam je izuzetno drago, jer se vidi da polako ljudi shvataju da i web je mesto gde se mogu informisati, ne samo u štampanom izdanju. A kažete mi, vaše aktivnosti na nekim drugim društvenim mrežama osim vašeg sajta, da li postoje? Da, naravno, trenutno smo aktivni na Facebooku i na Instagramu. Isto gledamo da što brže odgovorimo ljudima koji postavljaju pitanja. Sad smo imali neki primer pre dve nedelje da nam se jedan mladi gospodin iz Zrenjanina javio povodom nekog teksta da li može da se objavi preko društvenih mreža, konkretno preko Facebooka, i mi smo bez problema to objavili prvo na sajtu, a zatim i u štampanom izdanju. Na Instagramu smo isto aktivni, postavljamo slike sa lica mesta, postavljamo videoklipove, tako i na Facebooku postavljamo, sad smo počeli i videomaterijali da postavljamo, ne samo sliku. Jeste da slika vredi 1000 reči, ali smo uveli i videomaterijal da se to redovno postavlja. Da, kao što smo i navikli, kod vas uvek u novinama je bilo i ono, pogotovo ako pred kraj godine, glasanje za ličnost godine. Da li se to može obaviti i putem vašeg sajta? Trenutno u štampanom izdanju imamo kupon gde naši verni čitaoci mogu da popune i da predlažu kandidate za ličnost godine. Zatim ćemo objaviti taj spisak iz različitih oblasti na našem sajtu gde mogu da glasaju za određenog kandidata koji po njima je najzaslužniji da bi nosio titulu ličnost godine u Zrenjaninu.
Jasno. A kažite mi, ono što je bitno, to je da postoji mogućnost i elektronske pretplate, ako se ne varam. Da, to je novina koju smo uveli prije 2 mjeseca. Postoji elektronska pretplata zbog ljudi u inostranstvu. Ljudi nam se često javljaju kako ne mogu da kupe li Zrenjanin, kako da se pretplate, kako bi čitali li Zrenjanin. Tako da smo sad uveli elektronsku pretplatu koja važi za ceo svet, tako da ljudi nam se javljaju iz Kanade, iz Australije, imamo elektronske pretplate, zatim imamo iz Europe isto, tako da iz različitih zemalja imamo elektronsku pretplatu. Ništa, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Da li imate ovako još nešto za kraj, samo što bi poručili čitaocima? U ponedeljak nam je 64. rođendan Lista Zrenjanin, tako da ja želim još ovoliko uspešnih rođendana za List Zrenjanin, a za portal da budemo najčitaniji kao što smo u štampanom izdanju, tako da budemo i na webu najčitaniji portal u regionu. Mi se pridružujemo čestitkama također. Hvala još jednom. Hvala. Bilo je ovo još jedno predstavljanje novog broja Lista Zrenjanin, koji se može od četvrtka uveče pronaći na svim kioscima u našem gradu. Ili idite u kiosk ili možete to uraditi na sajtu Lista Zrenjanin.